Ljudi, evo nas u prvoj epizodi, znači Minecraft preživljavanja. Ovo je sada zato prva epizoda jer nešto mi se totalno mi se nešto zafrkalo. Znači sve mi se pobrisalo, to je nenormalno. Izgubio sam se. Ali, malo sam prehlađen, ali uglavnom sada počnemo novi serijal. Šta je tu je? Pa ajmo da krenemo sa jednom epizodicom ovdje. Da vidimo šta ćemo dobiti. Odlično. Ako bude nešto zanimljivo, bit će dobro. Pa da, treba nam. Ajde idemo brzo vamo. Da. Vidi bre odmah ugalj. Jesmo srećni. Ne znam koji kamenčić ovdje. Jer zašto smo napravili kramp. A ovo je sve ono uvodno ljudi. Znači. Ovdje. Koliko već ima? 13. Bit će dovoljno. Šta kažete na teksturu? Spah. Tako, splax. Spah, ne znam ja tak nekako. Ali uglavnom meni se sviđa. Šta bi ovo? Vidi. Šta nam gore? Možemo gore napraviti kućicu ako želimo. Ono jabuka. Sam da vidimo ci. Peaceful. De. Ci bož. Sad. Sad ćemo da imamo drveta i Prije meni ja trčim da oduzima ovi bačići ovdje. Šta je ovo sad? Sad ćemo mi da skupimo drva i to. Neću igrati resource pack. Nije nam ništa uradio. To mi odmah imamo dole. Samo da vidimo jel mi to dole odmah imamo. Jel? Jest. Sad ne kako da siđemo do dole. Ovako ćemo. Trebam se napraviti mač. Put u pećine. Ovdje se možemo skriti prvu noć. Pa da. Idemo brzo da pravimo materijale. Evo ovako. Šta će nam trebati? Treba će nam dobro. Peć. Ćemo postaviti ovdje. Ovdje ćemo sebi lepo sve sagraditi. Evo sada. Ja dao sve. Eto, ajde sada brži. Šta je vam? Odlično. Odlično. Ovo sam i mislio taman. Znači vidjeli smo ugalj. A nećemo se, nadam se, izgubiti. To nećemo. Sada sam da vidimo.
Pa de? Tako, ugalj. Ajde. To. Evo ga ugalj. Treba će nam za sada malo samo uglja. Opa. Samo da imam... Aha. Dobro. Sada brzo se vraćamo tamo. Samo da uzmemo ugalj sav. I da pokupimo ovo. Prvu noć ćemo se uštekati. Tamo. Ajde, pa koliko ima? Odlično. Bega, upa. Gdje sunce? Nije valjda da je... tu, rođen. Gdje? Eno ga. Opa, jesmo gotovi. Idemo. Ne znam šta ovako zatrza, pa stani. Uplašimo totalno. Den, šta je ovo? Ja nemam blage veze. Eto, nisam gladan više. Sve skupim hrane. Ovdje ako budem mogu naći nešto. A vidim da ću naći. Da ne pisujem sad šta. Uglavnom našao sam nešto. Valjda me može prehraniti. Hajde da vidimo. Dobre. Sama došla. Sunce silazi. Idemo i mi. Pa da. Nećemo valjda čekati. A ne, gdje naš ulazanu? Čekaj, pa jedi ovo. Da možeš da potrčiš, bre. Ono kao gospodski ulaz. Ha, mauna. Je, da, ovo je vama. Evo ga. Sad nemamo brige. Uopšte, ni sa čim. Malo. Pospremimo, ajde da stavimo da se ovo... To tako... Ne znam stvarno šta ovo zatrzaje, ali riješit ćemo se toga, ali malo sad kasnije. Prvo da se mi riješimo ovoga sada malo. Dobro. Opa. Nešto se čuje. Znači, nije dobro. Pojedi ovo. Večeras će sigurno biti fajk. Ja sam da vidim je li smrklo. Nije, još jedan. Je li vama na neki način drago što su ove zemlje, što su uklonili Herobrina iz igrice? I meni. Ne znam kako i zašto, ali drago mi je, bre. A ne ono, prepaniš, čoveč. Da vidimo mi, samo da ovo uklonimo. Pa da vani napravimo kućicu, ili nećemo biti ovdje u zemlji, ovdje samo, znači, privremeno sklonište. Dosta. Dobro, uzet ću ove zemlje ja za
Za farmu da bi možemo napraviti, ali sad ćemo ići da kopamo. Znači da kopamo dok ne prođe noć. Pa šta kažete da krenemo dole? Ne vidimo šta, da li ćemo nešto naći. Ali nikad ne kopati ovako ispod sebe, znam. Ne morate pokinuti. Pa, ne baš, lijepa. Sam radio iz zemlje. Opa! Evo ga iron. Dobro, ima 3 irona. Dobro, 3 irona. Može se napraviti pijuk. Kramp. Sad da vidim imali... Opa, če se pauk negdje? Pa ne znam, da li je ovamo. Nemo samo sada reći da je spawner. Pa... Čuje se negdje. Kad mi pukne kramp, prestaću. Vratit ću se gore. Eto. Opa! Šta je ovo? Noć. Hoho. Da. Znači, prva noć preživljavanja. Da li da izađemo napolje da se borimo? To, da li da napravim mač ili kramp? Revit ćemo kramp. Dobro. Ekstra. Ovdje. Da, sada idemo napolje. Bez veze smo samo ovako napravili. Ako bude neki pitanje, nešto... Uglavnom nećemo se vraćati. Idemo napolje. Odah, ja ne bi da izlazim napolje. Vidi ga. Vidi ga. Vidi laga čak i na ovome single player. Opa. What the? Ha, mozak. Opa, sine. Šta je ovo? Znam da sam ga sada ugasio. Primijetio me. Jao. Joj, sve. Jao. Joj, ljudi, primijetio me. Joj. Primijetio me, mrtvi smo. We are dead. We are dead. No. No. Man. No. Please don't touch me. Please don't touch me. Please, no. No, please. No, please. No. No, please. No. Wait a minute. Wait a minute. Please, no. Please, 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 please. Oh. Yeah, man. What's up, pussy?
Pa si? What? Šaj Šabani? What the? Nema oči. Šta je Šabani? Frka? Ha? Frka? Šta je? Jel te frka? Ha? Tebi frka? Šta je Šabani? Vidi budala, vi sve te jebal. Vi ste i budale, samo problem, brate, ja nemam hrane. Da ćemo sada. Idem nekako da ih pridobijem, da ih ubijem. Mogu. Ajde kupi. No! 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 No, fucking! Fucking Archer! Yo, fucking! Ubrali! Pa napuši se! Joj! Kujo, imaš što me nisu ubili, joj! Jao! Očaj! I ti stisnu zuba. Šta sad? Aha. Uglavnom, look at this. Pasi. Ja nemam puno, još 2 samo. Vidi degena. Vidi. How? Hajde mi objasni kako. Dođo. Familiju tjebim. Joj. Ne. Pa već me ganja. Čuj, jesi glup jebote života. Jesi glup. Fuj, naježim se samo od njega. Joj. Vidu. Joj, ću da psujem. Ej, šta je ovo, brate? Joj. Sad nemam ništa kod se. Pa sad se mogu jebat. Eto, izvinite zbog riječnika, ali sad se mogu jebat. Nikad ne gledajte. To sve znate, joj. Fuck, svete karalo. Jao, sine. Sine, vamos, umite mi, sine. Sine, no, please. Vidi kako lagaju, sine, no. Joj, kak ste botovi svete karalo. Ali, evo ga, evo sviće zora. Moj dušman stao. Fuck, kak je zombi, prepanim se totalno. Bude ja vratim na onu. Jao, fuck. Pa da, vamo je negde. Oj, kako sam mogo dopust da me... Vid sad ovu. Vid sad ne mogu naći. Pa de? Pa de, što si glup? I ovi mobovi. I koji su to... Ništa, bab. Vid, gledaj, pazu. Vid, zašto? Zabagam. Eno. Hvala. Na povrat. Vid. Vid bez glavi. Koji ima... Vid sad ovu. Aj sad prijeđi, vedran. Jebiko, šta ćeš? Ak popuštiš, kurac. Jebot. Kako me iznerviraš? Vidi, još je ovo šteka. Pa šta kočiš? Kontam. Kočite ti mami da bude. Vid ovo. Uglavnom umro sam već 4 puta. Jebote. Beži bre. Beži. Ja uči tamo. Kome hoćeš. Brš. Više. Ne mogu, trebam da idem sad.
Sad kad me nešto okine s leđa. Joj, jebajem ti. Ili sad kad uđe ono nestali item. To bi bilo veselo. Totalno. Vamo me skinu. Tu su item, dobre, tu. To ćemo. Kako spod. Znači, vraćamo se sada. Ja bi ovo da privodimo kraju. Pošto, u sljedećem epizodi ćemo, znači, praviti kuću sebi i to. A i ne znam šta mi je ovo ovako. Opa, vidi kako laga, i na single player laga i zamisli. Vidi ja gladan. Znači, šta da vam kažem, vidjet ćemo se sada vrlo uskoro. Jao. Znači, neću ništa digrat dok ne počnem da snimam. Neću igrati ništa. Ostavit ću sve ovako. Naselit ću se, evo, na ovaj ovdje dio. Njemaju more i tako to. Pa ćemo vidjeti za dalje šta ćemo. Ano. Močvare. Eto. Znači šta sam rekao. Neću ništa diram. Ovdje ćemo stati. Ovdje ćemo i startati. Jeli ono. Jest. Ja smo ubili. Znači to bi bilo to za ovu prvu epizodu Minecraft. Kao što smo se sada i dogovorili. Nastavit ćemo sada igrati na ovom. Pa lade. Dobre, nema se. Pa ćemo onda da bude, pa ćemo vidjeti šta će biti za dalje, dok ćemo stići. Znači igramo na hardu. I vidimo se do sljedećeg pozdrava. Ćao.